Pozdrav svima i dobrodošli. Danas spremamo rolat sa domaćim džemom, ali na malo drugačiji način. Isti je recept, samo sam ga malo ukrasila. Veoma je jednostavan, a ukusan, pravi starinski tradicionalni recept. Pa da počnemo. Prvo pripremamo biskvit. U žumanca dodajemo vanilin šećer, dodajemo kristal šećer, a zatim ćemo izmutiti mikserom dok ne postanu svetlo žute boje. Nakon što izmiksamo, dodajemo mlijeko, ulje, dodajemo brašno, gustin ili čvrstin kako ko zove. Također ćemo dodati i malo praška za pecivo. To je otprilike pola kesice praška za pecivo. Sve zajedno ćemo izmiksati. Smesa će biti malo tvrđa, nemojte da vas brine, tako treba da bude. Na kraju će to ispasti sve fino. Zatim prelazimo na belanca. Belanca ćemo izmiksati u čvrst sneg. Nakon što belanca očvrsnu, polako ćemo im dodavati kristal šećer, smanjit ćemo brzinu dok dodajemo, a ponovo ćemo pojačati brzinu miksera i umutit ćemo ih u čvrst sneg. Zatim ćemo dodati i kašičicu sirćeta i nastavit ćemo sa mućenjem. Postepeno ćemo dodavati u smes od žumanaca. Smesa je u početku veoma tvrda, ja sam je u početku mešala sa varjačom, a nakon toga sam prešla na žicu. Kako je postalo lakše, tako se lakše i meša sa žicom. Dobro izmešajte, treba da ostane onako lepo, fino, vazdušasta. Nakon toga prelazimo na deo za šaranje. Dodajemo 50 g margarina. Margarin treba da je sobne temperature, onako može biti i malo više istopljen. Dodajemo i šećer u prahu. Prvo ćemo to zajedno sjediniti. Ne treba vam mikser, ovo možete sve ručno uraditi. Nakon što ovo dobro izmešate, kad se lepo sjedini, dodajemo belanca. Ja sam u 50 g, meni je stalo tačno 2 belanceta. Dodajemo i brašno, a zatim sve mešamo. Potrebno je da ovo dobro izmešate kako ne bi bilo grudvica od brašna u ovoj smesi, jer sa njom ćemo šarati i praviti oblike kakve želimo. Ja sam smislila šaru i potrebne su mi 3 boje, zato ću podeliti ovu smesu na 3 jednaka dela. A nakon što je podelim, u nju ću dodavati boje po izboru. Ja sam se odlučila za narandžastu boju, za crvenu i za brown boju. Koristim boje u prahu, to su jestive boje. Možete koristiti boje koje vi želite i može biti to i tečna boja i boja u prahu, svejedno je, bitno je samo da su boje jestive. Dobro izmešajte, a nakon što sve boje koje ste odlučili da koristite izmešajte, preručite ih u kesice za šaranje. Ja koristim jednu duboku čašu, u nju stavim ovu kesu za šaranje. Testo preručim u kesu i zavežem i ta boja je spremna. Tako ponovite sa svim bojama koje koristite. Boje su veoma intenzivne, ovo su odlične boje, ja ih koristim i za šlag. Ovdje imam dezen koji sam ja izabrala, to sam precrtala sa Pinteresta, koristim papir dimenzije moje tepsije. Kada iscrtam, stavim ispod pek papira da bi mogla da vidim šaru kada budem nanosila ovo testo. Zatim iscrtavate testo, možete da koristite šaru koju god vi želite, bilo da je to Nova godina, Uskrs, jesen, šta god želite, srca, cvetiće, potpuno je nebitno. Znači ne morate ni da imate šaru, možete onako odmah da crtate kako vam se svidi, kakvi ste volje. Ja sam znači ovdje skinula šaru i precrtala sa Pinteresta, nešto vezano za jesen sa bundevicama, nekim dugama, lišćem i izabrala sam da to budu ove 3 boje. Potrebno je vrlo malo isjeći vrh kese s kojom šarate da bi ta nit kojom nazovimo crtanje bila veoma onako tanka i lepa i da na kraju bude uredna kada se ispeče.
Ovaj snimak sam ubrzala 3 puta, znači ovo ne ide ovako brzo, to ide veoma postepeno, polako, potrebno imati samo malo strpljenja, boje se ne šire, znači veoma se lepo i jednostavno radi sa njima, potrebno da imate samo malo strpljenja i volje. Nakon što završim, izvadim papir na koji sam crtala i preručujem smesu za biskvit koju smo prvu napravili. Zatim rasporedim pažljivo preko ove boje i nosim da se peče u prethodno zagrejanoj rerni na 180 stepeni 15 minuta. Vi proveravajte, pazite na jačinu svoje rerne, kod mene se peklo tačno 15 minuta. Nakon što ispečemo, prebacimo je na krpu. Ovo sad ne morate da radite, ja sam okretala čisto da bi vidjeli kako šare ostanu nakon pečenja. Pogledajte, stvarno je divno, baš je lepo. Znači potrebno je da šare budu okrenute prema dole. Zatim još dok je toplo zarolajte u rolat i uvijte u krpu, ostavite da se tako ohladi oko 1 sat vremena. Za to vrijeme napravit ćemo fil. Dodala sam kašiku krem sira i kašiku šećera u prahu. Dobro sam izmešala. A u to sam dodala i slatku pavlaku. Koristila sam već zaslađenu biljnu slatku pavlaku. Sve zajedno dobro izmiksajte dok ne dobijete čvrst fil. S tim filom filovat ćemo naš rolat. Nakon što razmotate rolat, meni se malo i pokidao zato što sam ga malo čvršće savila, ali to nema nikakve veze, neće se ništa vidjeti, svejedno će se to zarolati. Namažite fil, ovdje sam koristila domaći džem od ove godine od mešanog voća. Vi možete da koristite koji god džem želite, volite, možete da skuvate neki fil od voća, šta želite, a možete i da ostavite samo ovako sa slatkom pavlakom, po vašoj volji. Zarolajte, čvrsto stegnite, uvijte u krpu opet i ostavite da se ohladi. Isprobajte ovaj recept pa mi javite vaše utiske. Do novog videa, ostajte zdravi i siti. Prijatno!